možda do nekih stvari ne bi ni došlo. Tako je. Zato više neću da ćutim, pa makar opet dobila po nosu. Ali znam da radim pravu stvar i znam da nisam ništa skrivila i znam da sam jako pravična i borim se za pravdu i za istinu na način na koji ja smatram da treba da se borim. Znam da sam čistog obraza i da mi je mirna savest i da mirno spavam. I da ako sam nekome nešto loše učinila, da znam da to nisam uradila iz zlobe, iz loše namere, nego da prosto, eto, iz neke svoje nepažnje ili neče pravi. Eto. To je to. Nadežda, ti i ja smo trenutno poslali poruku i stavili nasilje na svoje mesto. Baš tako. Baš tako i treba da se što više priča o tome i da pogotovo žene budu svesne da ne treba da imaju strah, da treba da se prijavi nadležnim organima odmah, da ne treba trpeti, da o tome samo treba pričati. Da do toga ne bi dolazio. Nasilja je, nažalost, sve više i sve više ljudi koji ćute i trpe nasilje. Na raznorazne načine. I tome treba da se stane na put. A isto tako želim javno da kažem da diskvalifikacija nije zato što sam ja ne znam šta ovde, ja sam ravnopravna sa svima, nego prosto se i televizija Pink bori za borbu protiv nasilja i takvoj televiziji ne priliče ovako ponašanje pojedinih osoba. Eto, to je ono što sam htela inače iza stola da kažem. I mislim da se ti sa mnom slažeš. Nadežda, meni je jako drago što smo sada poslali jednu veliku poruku. Takođe, takođe. Ja nemam problem da pričam o tome i želim da, takođe želim da kažem da u ovakvim situacijama fizički bol je nešto najmanje što čovjek osjeća. Tako je. Nadežda, da li postoji nešto kako bi drvo moglo tebe bar sada da uteši? Da li nešto želiš? Pa jedino da se čuje sa svojom porodicom, ali trenutno nisam priparana baš za poziv, ali možda u, ne znam, u toku sledeće nedelje ili šta znam čisto da pošto znam da oni ovo gledaju i mogu samo da zamislim kako im je. Samo mogu da zamislim kako im je. Eto, to je jedino što bi mogla možda da me malo digne. Samo zbog toga što su oni kao porodice sa mnom prolazili iste ove stvari prema ovoj. I znam kako im je sad. Vrlo dobro znam. Nadam se. Probali smo i nismo uspjeli da uspostavimo vezu. Novac ti neće trebati za ovaj poziv. Hvala vam puno. Ukoliko uspemo da uspostavimo vezu, ja ću te pozvati. Hvala vam puno. Hvala vam puno.